Valjevski, gospodin Milutin. Napštio. Napštio. Sestre, ostalo je još samo da kao što smo na početku, tako i na kraju ovog svetog bogosluženja na ovom svetom mestu, na jednom od najsvetijih mesta na ovoj zemlji, danas jadnoj, umornoj od atoma, umornoj od svađa, umornoj od ogovaranja, od prezira, od toga što se pojedini prave da su pravi na pravom putu, a ne vide svoje zabude, da blagodarimo Bogu što je dao svetog oca Nikolaja, da se možemo ovde okupiti. Braća, nije teško suncu da sija danas i da napravi ovaj krug, ovaj krug, odnosno zemlja oko njega. To je sasvim lako zato što je naredio onaj pre nekoliko miliona godina. I onda to sluša. Ali teško je postati svetitelj, mnogo. Ali ko hoće, to je lako i nije teško. To je sveti Vatikan Nikolaj, osporavan, preziran, odbacivan, ali Bog onaj koga su ljudi odbacili, prezreli i proglasili zločincem, on je danas svetionik srpskog naroda. Molimo se Bogu da svima goliteljima njegovim odrosti sveti Vatikan Nikolaj. Jer lepo je da se odrosti svima, lepo je da i neprijatelji naši uđu u carstvo nebesko, da svi zajedno, da nijedna ljudska duša ne pogine i da se nikome ne svetimo, a da ostanemo braći i sestre u veri pravoslavnoj, čvrsto, nepokolebivo, ni levo, ni desno, nikuda, samo kuda su nas oci crkve učili i kao što je sveti vladika Nikolaj nas učio. Braći i sestre, vremena su teška, čuvajte se svega, čuvajte se najviše oni koji ogovaraju druge, koji presilu druge, koji vide grehe i u patrijarhu i u episkopima i u sveštenicima, samo u sebi ne mogu da vide. Toga se najviše čuvajte, jer to je najveća opasnost. Praštajmo svima, praštajmo njima, ali braći i sestre, put moramo znati u crkve pravoslavne, jedne svete, nerazorive i nerazrušive. Bio sam u Australiji, video sam muku raskola srpskog naroda. Takođe bio sam tamo 3,5 godine, i video sam kako je lepo kad se mire vraća. Ako i kod nas ima nezgoda i nesreća, nekih ne delite se nipošto, okupite se oko jedne svete sabore crkve, svoje jerarhije, svog patrijarha i svojih episkopa. Svi greške imamo, ali onaj samo ko ne bude osuđivao, taj će pobediti, jer je spasitelj rekao, ne sudite i neću vam suditi. Braći i sestre, ako vidimo da čovjek čini najveći greh, nemojmo suditi, onda smo gotovi, uzalud se rodili. Blagodarimo nebesima koja danas ovako lepo plave se iznad nas. Blagodarimo njegovom tvorcu nebesa i blagodarimo Gospodu tvorcu sunca što je naredio da ovako lepo danas sija, a popodne kiša se najavljuje. Sve je to lepo i predivno, braći i sestre. A najlepše je što imamo Nikolaja u Veliću. Ovo je Jerusalim srpski, ovo je Sveta Gora srpska, ovo je nešto što treba doći i videti, onaj ko ne verije, što je rekao apostol, što je rekao jedan apostol drugome, dođi i vidi kad nije poverovao da je taj Hristos, da je to Boga čovek, nije sumnjao je, jel? Dođite, braći, i vidite šta je Velić. Ali dođite čistog srca, bez trunke, zavisti, mržnje, ljutnje prema kome. Jer, braći i sestre, nikada svetlost i tama ne mogu, nikada pravednih i grešnih ne mogu. Nemojte da se varamo, da se delimo, da smo mi pravi, oni nisu, mi bolji, oni gori. Pa onda ne može neko od nas u carstvo Božije. Pa šta radimo onda? Avaj nama pred Nikolajem i pred Svetim Savom kad dođemo gore. Mir iz Boga sa svih strana neka bruji. Stvoritelj veliki ljudi, to su pravi ljudi koji nikoga ne pretiru, ne osuđuju. Ti, Gospode, osudi. Ako treba osuditi, ali volimo te, ne boj osuditi, jer smo svi gotovi onda. Nema nas, ne postavimo, svi smo jadni. Zato praštaj, Gospode, svima.
i svakome. Sada se divan dan i radostan, čestita ocu Petru, mom zameniku i arhijerejskom zameniku i monahu izuzetne vrednosti na odlikovanju, visokog odlikovanja Svetog Nikolaja, srpskog također, od ljudi koji je najviše kao sveštenik tužio u Leviću i molio se Bogu i Nikolaju da dođe, Sveti Nikolaju Velić. Zato sam danas odlučio da ovog čoveka monaka izuzetne vrednosti i kvaliteta odlikujemo protan Juru kao ovde dugogodišnjeg paroka jednoga koji je dočekao Nikolaja Velić. Čiste savesti i bojicu sam danas eto odlikova ordenjem. Neka im bude na spasenje i postrek na bolje i da još dalje više služe sve do kraja svoga života. Takođe, čestitam i bratu Petroniju za vaćinu slave, on je došao iz Cidika i ovde je veliki pomagač i pomoćnik ovog svetog manastira i veliki, čuo sam da ima divnu porodicu i pravu djecu kako treba o Hristu i Hristonosnu i Hristoliku. Eto, svoj braću i sestre, slava Bogu što vas vidimo ovde, slava Bogu što zajedno, put lepši dan i lepše milosti, pričesti smo se, pomolimo se Bogu, Bože, kako je divno carstvo Bože, kako je divno sveta liturgija, kako je to snaga i moć, kako sve pada pred tim, ništa ne pomaže drugo nego sveta liturgija, braću i sestre, molimo se također da Srbiji zemlji bude dobro i da Bog pomogne i ovo što prestoji, da nam Gospod da najbolje, a svi su dobri i svi žele dobro, nadamo se, neka Gospod po svojoj milosti dozvoli ili popusti, neka bude njegov sveta volja. Hvala svima, želim svako dobro, pozdravim drage sestre monahinje. Sveti Vatikan Nikola je mnogo voleo sestre monahinje. Njima pisao pisma, sa njima razgovarao, voleo ih i nazivao ih rede pčelice crkve Božije. Radio što sam danas ovde, pozdravim braću sveštva Arhimandrita Nikolaja, Velterija, braću Protereje iz drugih eparhija, sveštenike koji su bili sa nama ovde, a nisu služili njih, pozdravljam, a posebna čast je Branislav, da, kako sam rekao i odlikovan. A sveštenika Branislava iz Cidika takođe je ovde. Sada puno autobus iz dalekog Cidika, to je ovako nekog Bog da blagoslova i Sveti Vatika Nikola i snage i moći da bude pravi srpski sveštenik u dijaspori. Posebno da ću i sveti, ipak dozvolite, pozdravim oca Dositeja, sadata Hilandara. Sada je Hilandar danas ovde, sada je čovjek koji služi u Hilandaru, sada je čovjek koji se moli u Hilandaru, celi vam dom svetog Simeona Mirotočivoga i tamo pominje naše imena. Otac Dositej, jedan monah, koga sam eto imao ja čast, da ruko položim za jednog monaha u Hilandaru. Svima vama svako dobro. Bog vas blagoslovio, Bog vas darao sam dobro. Molim vas, braći i sestre, nemojte nikada nikoga vrzeti. To je moja reč, koju kao pečat daje vama. Nikoga ne osuđujte, nikoga ne vrzite. Bićete spašeni. Srca, slava i pravde. Amen.